Kakva drama, kakva drama. Radio Rulet. Korpus delikt, ajde. Evo, čujete kako zvoni i sad ja jedan regler gore i kažem halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, koga imamo na vezi? Nataša od Izvršca. Možete malo glasnije, Nataša? Mogu. Odlično, tako, ako ništa drugo otvorite prozor, ja uvijek tako uradim. Nataša iz Vršca, jeste dobro, Nataša? Dobro sam. Molim? Odlično. Odlično, ne pomerite se, malo prekidate, tako da moramo da budemo koncentrisani, ipak je od vitalnog značaja i da nam kažete tačne odgovore, a mi da ih dobro čujemo. Ajmo da prvo zavrtimo rulet da vidimo koje ovo slovo očekuje, može? Može. Može, idemo. Evo, Nataša, slovo V. Jel može slovo V? V kao Vršac. V kao, pa normalno, ne kao Beograd. Dobro. Jeste spremni? Može. Može. Jesam. 3, 4, sad. Pazite dobro. Prosipa se za sreću. Voda. Horoskopski znak na V. Vodolija. Ima ga u kuhinji, a nije tiganj. Vatrostalna šerpa. Sveća se pravi od čega? Od voska. Što starije, to bolje. Kažite dalje. Dalje. Jedno čulo. Vid. Prevozno sredstvo. Isteklo vreme. Voz. Ajde da čekaj, stanite malo da malo većamo, samo 3, 4, jel možemo, to je 5 komada. Ne, ipak ajde da vidimo kakva je situacija. Čekajte samo sekund. Imali smo ovako, prosipa se za sreću, to ste rekli voda, horoskopski znak ste rekli to dobro, ima ga u kuhinji, rekli ste vatrostalna šerpa, to nije to ne možemo da priznamo, i mogla je da bude vadjača ili recimo viljuška. Znači imate 2, sveća se pravi od voska, to je 3, to ste rekli, što starije to bolje, niste znali, to je vino. Jedno čulo vid i isteklo je vreme za voz. Mislim, evo, ja pokušavam da budem objektivan, ali nažalost ne možemo da priznamo, niste dali 5 od 7 pojmova. Dobro. Ali to ne znači da se ne družite sa nama i sutra od 8:20 kod Dragana i Gorice. Izvinjam se, od ponedeljka. Tako je, i stvarno mi je žao. Evo, verujte mi, ja ne znam sad kako da vam izađem na oči. A bili ste dobri, stvarno ste bili dobri. Ma nisam. Pa niste imali nikoga da vam pomaže, to je problem, jel da? Pa nisam. Pa to je, znao sam. Eto, to je. A ja pokušao bar malo, znate, namigivo sam vam pa pokazivao očima, ali ne vredi. Ništa, mnogo sreće drugi put, to se tako kaže, i ostanite dalje uz Radio Indeks. Radio Rulet na Indeksu.